Da li je kreatin i kreatin opasan za bubreg? Da li će kad prestanem da koristim kreatin sve da mi spadne? Da li treba praviti pauze u korišćenju? Proizvođač. A da li je to hemija? Ako bih u ovom trenutku morao da se odlučim za samo jedan suplement koji ću da koristim, promovišem, preporučujem do kraja života, to bi sigurno bio kreatin monohidrat. On je ubedljivo najistraživaniji suplement kad je ljudska primjena u pitanju, ima više desetina hiljada studija, istraživanije više od vitamina C, zamislite to. I dokazano je bezbedan, dokazano je učinkovit, što je jako bitno jer ova luda industrija suplemenata danas ima hiljade brendova, hiljade praškova, tableta, kapsula i na svakoj kutijici piše ovo ti treba. Piše baš ono što želiš da pročitaš. Bukvalno diže ti dopamin i sve neki brzi rezultati, nešto mnogo mišića, malo masti, visoka potencija, ali je prava istina da tek nekoliko suplemenata ima stvarnu učinkovitost, pogotovo kad je u pitanju generalna populacija i da je sigurno tu na prvom mjestu kreatin monohidrat. Tako da ćemo u ovom videu da se bavimo tipovima kreatina, bavit ćemo se time kako se kreatin koristi, zašto svi treba da ga piju, razbit ćemo sve one mitove koje dobro znamo i ti i ja. Tako da, klikni taj subscribe i idemo se bavimo ovom jako važnom temom. Zašto se mi suplementiramo kreatinom? Mnogi misle da je to zbog mišića, ali nije. To je zbog energije. Kreatin je u suštini jedna od sirovina. Sirovina za najbrže dobijanje adenozin trifosfata. Adenozin trifosfat je jedinica ljudske energije. Dakle, kao što u tvoje kola sipaš benzin ili dizel, tako bi u sebe sipao adenozin trifosfat da može. Ali ne može, nego u sebe možeš da sipaš sirovine za dobijanje adenozin trifosfata. Ja dok pričam, u sebe sipam kiseonik i to je sirovina za najsporije dobijanje adenozin trifosfata. Sa druge strane, sirovina za najbrže dobijanje je kreatin. Mi možemo da sintetišemo gram do dva kreatina u svom telu dnevno i imamo kreatin fosfat na raspolaganju, tako da ukoliko krenemo u neku brzu, eksplozivnu, intenzivnu aktivnost, dižemo tegove, trčimo sprintove i tako dalje, mi ćemo da posegnemo za tim rezervima kreatina da napravimo adenozin trifosfat, da se oporavimo i da možemo da krenemo u sljedeću seriju. Ono što je super je što mi te rezerve možemo i da podebljamo. Dakle, ti gram dva dnevno, ukoliko jedemo crveno meso koji se sintetišu, to nije mnogo, mi možemo da dodamo još verovatno 5 do 10 grama suplementacijom. Ono što je posebno kad je kreatin monohidrat u pitanju je da je njegova bioraspoloživost skoro 100%. Dakle, uzmeš 5 grama kreatin monohidrata i 5 grama ti je na raspolaganju. Naravno, ne možeš da uzmeš 100 grama, ovo važi ako ne preteruješ, ali ovo je jedna od retkih substanci sa tako visokom bioraspoloživošću i to je super. E sad, pre nego što krenemo da pričamo o tome kako se kreatin koristi, da razbijemo mito i to, ajde malo da popričamo o tim formulacijama, o tim tipovima kreatina kojih danas ima dosta. Pre 30-40 godina kad je napravljen kreatin monohidrat i kad je ta neka mikronizowana, da kažem, forma došla na svetlo dana i krenula da se koristi, to je nešto što je ostalo do danas kao savršeno, kao jako bioraspoloživo i tako dalje, i to je imalo i neku svoju cenu koja nije pretjerano visoka. Od tada i naučnici i suplementske kompanije non stop pokušavaju da dobiju nešto naprednije ili barem drugačije da mogu više da ga naplate. Tako da, krealkalin, kreatin, malat, HCL i sve ostale forme kreatina, kada vidiš a želiš kreatin, briši. To ti ništa ne valja, mnogo ti je bolji kreatin monohidrat, i to ne kažem ja, to kaže ovih više desetina hiljada studija, tako da moramo da verujemo nauci, a u ostalom tu je i praksa. Mnogo je tu ljudi probalo taj kreatin i do istog ovog zaključka došlo, tako da je to to. Sada želim da popričamo o jednom proizvodu na bazi kreatin monohidrata. Dakle, on jeste kreatin monohidrat i zove se kregatin. Onaj ko me duže prati zna da sam u kregatin ekipi već nekih 6 mjeseci, godinu dana, i vjerovatno zna da pijem kregatin već neke 2 godine. Dakle, iz ove priče sam pre svega stao zato što sam ja krenuo da ga koristim, zato što verujem i u tu nauku i u celu priču, sve mi se to dopalo i jednostavno stao sam iza toga kao i iza svega drugoga u šta verujem. Nisam u ovu priču ušao da bih zaradio neke pare, a da rizikujem ceo onaj kredibilitet koji sam za ove 4 godine pravio, snimajući videe i uopšte pokušavajući da napravim širok uticaj na ljude. U ovoj priči sam stvarno iskreno kao i u svakoj drugoj, sve što vidite da sam ispromovisao sam zato što verujem u to, iskreno. Dakle, kregatin jeste kreatin monohidrat, ali u kombinaciji sa GAA, zato se zove kregatin. GAA znači guanidosirćetna kiselina. Zašto je pravljena ova kombinacija?
Još 50-ih godina rađena su istraživanja i došlo je do ovog istraživanja u kome GAA u poređenju sa kreatinom diže više kreatin fosfat u samim mišićnim ćelijama nego sam kreatin. Dakle, to nije jedini slučaj da prekursor neke substance diže samu substancu u telu više nego ona sama. Suplementacijom sa guanidosirčitnom kiselinom, prekursorom, ti dižeš nivo kreatin monohidrata. Za one koji ne znaju šta znači prekursor, to znači neki oblik u nastajanju u našem telu pre onog finalnog. Znači, ako želimo da dođemo do kreatina, naše telo sintetiše kreatin, postoji jedna, druga, treća, četvrta oblik u stvari u našem telu i prethodni oblik od kreatin fosfata je GAA. Dakle, to nije nešto što je našem telu nepoznato, poznato mu i tekako, od GAA naše telo stvara kreatin. I sada, kada smo 50-ih godina istraživanjima došli do toga da GAA diže nivo kreatina u našem telu više nego sam kreatin, došli smo i do toga da taj GAA diže nivo homocisteina. On je inače indikator nekih kardiovaskularnih bolesti i ljudi kad su vidjeli to u tom trenutku rekli su ovo ne valja ništa, ovo nam čini loše, prestali da istražuju. Na sreću, naš naučnik, zato je ovo naš proizvod, Sergej Ostojić, inače čovjek, jedan od top 5 naučnika kada su uopšte u pitanju energetski sistemi u telu, krenuo je da pravi istraživanja i pre jedno 10 godina dobio onu prestižnu Aspen nagradu gdje je osim GAA u suplementaciji koristio i kreatin monohidrat. Dakle, gram GAA prekursora i gram kreatin monohidrata i onda na osnovu studije dokazao je da to podiže nivo kreatina u našim ćelijama dosta više nego kreatin monohidrat. I onda su se studije nastavile, otkrili smo je da je bezbedan i da ne diže nivo homocisteina i tako dalje. Tako da smo došli do jedne formulacije koja u suštini jeste kreatin monohidrat, nije nova formulacija i jako je učinkovita, jako je dobra. Verovatno je veliki minus to što je ovaj proizvod iz Srbije. Verovatno da iz Engleske je već bi obišao svet, svi bi koristili kreatin, ali u ovom slučaju što iz Srbije i mi ga ponosno nosimo kao takav, verovatno da će nam trebati nešto više vremena, ali rezultati i cela priča koja stoji za toga sigurno će omogućiti da to ide dalje. Još jedna prednost kreatina jeste to što ima 4 načina da uđe u mišićnu ćeliju naspram samo jednog načina, jednog receptora koji ima kreatin monohidrat, tako da nekih 25-30% ljudi ima taj receptor začepljen, tako da kažemo, i oni su takozvani non-responderi na kreatin monohidrat. Sa druge strane, 4 načina koje ovaj GAA omogućava to monohidratu da uđe u ćeliju, verovatno da će da zaobiđu mnogo tih non-respondera i da će mnogi moći da dobiju tu učinkovitost kreatina iako ne bi mogli kreatin monohidrat sam da osete. To je jedna ogromna prednost i još je prednost što jedan od ta 4 načina omogućava kreatin monohidratu da pređe tu krvno-moždanu barijeru, da stigne do mozga, nahrani mozak neophodnom energijom i to je stvarno nešto što sada osjeća brdo neki starijih ljudi, brdo ljudi koji ne treniraju, a piju kreatin koji smo im dali. To je jednostavno strava stvar i to je nešto što nam daje stvarno nadu da će ova priča da osvoji svet i to vrlo uskoro. Poslednja prednost kreatina je to što se pakuje u 60 malih kesica za mjesec dana. Piješ jednu ujutru sa vodom, jednu na primjer posle treninga i onaj koji ima preko 95-100 kila može eventualno 3 kesice da pije u toku dana. Time smo pokrili i to kako se koristi kreatin, dakle imaš 2 ili 3 kesice dnevno ukoliko si malo teži u toku dana, a kako se koristi kreatin monohidrat, da se malo vratimo na njega, koristi se 5 do 8 grama dnevno, isto tako razmućenih u vodi. Druga varijanta je ona sa fazom punjenja. Dakle, to je više nekada bilo na snazi da mjesec dana piješ 20 grama dnevno, dakle 4 kašičice obične, i to ti je kao faza punjenja dok se ne saturišu ti nivoi kreatina i onda ide faza održavanja sa negde 5, negde 8, negde 10 grama kreatina. U svakom slučaju, ja mislim da to nije potrebno. Mnoge studije su dokazale da nije potrebno. Moje mišljenje na osnovu mnogo podataka je baš takvo. Ja sam za to 5 do 8 grama kreatina. Najbolje je vjerojatno da ga popiješ ujutro, da preko dana ne zaboraviš, da to radiš svakog dana i da tako jednostavno osjetiš sve benefite koje ti kreatin daje. U svakom slučaju, ja svima preporučujem da kreatin barem probaju, da mu daju jedno 2-3 mjeseca i s tim u vezi dajem vam moj kod za popust. Dakle, odeš na kreatin.com, ukucaš kod Vuk1Vuk,
time dobiješ 10% popusta i to možeš da radiš mjesec za mjesec. Dakle, zauvek od mene možeš da imaš 10% popusta, a ja se iskreno nadam da će Kreatin da ti pomogne i naravno za one sa nešto slabijim budžetom, tu je Kreatin monohidrat koji će definitivno dati neke rezultate ukoliko nisi jedan od non-respondera ili ukoliko ne navlačiš previše vode pa ti to smeta. E, sad se bavimo nekim onako pitanjima koja se često pitaju u vezi kreatina. Proizvođač, dakle što se kreatina tiče, Kreatin plus GAA, tu imamo samo jednog i zove se Carnomed iz Novog Sada. To su ljudi kojima verujemo, to je naš proizvod, želimo da ga isfuramo daleko. Što se tiče ostalih proizvođača, biraj nekog renomiranog, nemoj da biraš no name brendove, ali kreatin monohidrat, mikronizovani, to je nešto što je sada neki standard i to je nešto što ne možeš manje više da pogrešiš, možeš da biraš bilo koji. Da li treba praviti pauze u korišćenju? Tu sad postoje dva ugla gledanja. Ukoliko gledam ugao bezbednosti, ne moraš, zato što je kreatin totalno bezbedan, to nije psihostimulans pa da se na njega navlačiš i tako dalje. Što se učinkovitosti tiče, neke studije su pokazale da na svakih mjesec i po dva, dva i po tri, može da se napravi 2 do 3 nedelje pauze, da se receptori odmore i da onda taj neki ono inicijalni benefit koji verovatno najjače osjećaš može da se ponovi u ciklusima. Dakle, možeš da probaš i da ne praviš pauze i da napraviš, ali ono što je najbitnije jeste da osjećaš svoje telo i da na neki način meriš svoje performanse i da meriš svoju antropometriju za te stvari. Da li treba pojačati unos vode kada se koristi kreatin? Trebalo bi da će ti se tražiti malo više vode, kreatin vezuje malo više vode, ali ništa posebno. Ovo naravno podrazumeva da treba da piješ dovoljnu količinu vode i kada koristiš i kada ne koristiš kreatin ili kreatin, tako da 2, 3, 4 litra vode u zavisnosti od aktivnosti, koje godišnje doba i tako dalje. Dakle, ne treba se time opterećivati previše. Nije ono čim nisi popio pola sata čašu vode, dehidrirao si, ne loži se na to, nego jednostavno pi vodu redovno, probaj da imaš neku što čistiju, što zdraviju vodu i pi i neke druge zdrave tečnosti. A onda ono ključno pitanje, da li je kreatin i kreatin opasan za bubrege? Odgovor je apsolutno ne i to je ona priča sa početka brdo studija, 30-40 godina već postoji, duže postoji, apsolutno se nije pokazalo da zdravi ljudi mogu da imaju problema ni sa bubrezima, ni sa bilo kojim drugim zdravstvenim aspektom ukoliko koriste kreatin ili kreatin. A da li je to hemija? Po meni hemija su anabolički steroidi, da li je kreatin hemija? Jeste. Da li tu hemiju imamo u sebi? Imamo. Sad ti meni reci da li hemija. Pretposljednje, vrlo važno pitanje, vrlo važna tema, da li se od kreatina gubi kosa, svi se pitaju, a znate koliko se smijemo, Nemanja Milović, ja i još je tu Sergej Ostojić, svi onako imamo neke proćelave dimenzije, ja ne znam da li vi vidite ove spoilerčiće malo ovdje, ali u suštini odgovor je ne, postoji samo jedna studija koja dovodi te stvari u vezu, ali ona daleko od toga da je dovoljno kompletna, da je dovoljno bila obimna, da je bilo šta dokazala, a mnogi su se za nju uhvatili zato što opet to je stvar marketinga. Na tebi je da veruješ ili ne veruješ, ali na kraju krajeva da bi verovao moraš da imaš neke dobre dokaze, tako da moj predlog, ukoliko želiš da se baviš tim stvarima, da malo pogledaš naučna istraživanja, verovatno da ćeš misliti isto što i ja, to je da kreatin nema veze sa opadanjem kose. Posljednje pitanje je vrlo važno, najvažnije pitanje, da li će kad prestanem da koristim kreatin sve da mi spadne. To ti je voda koja uđe i onda izađe kad prestaneš da koristiš kreatin. To je ono najzastupljeniji mit u vezi kreatina. I sad ću jednu stvar da ti kažem. Ta voda, to jeste voda, ali mi smo 70% voda, sećaš se toga. Ta voda dodatna koja uđe u tebe je u ćelijama mišićnim. To je mjesto gdje apsolutno želimo da imamo tu vodu i samo ako nje nema baš previše, to je jako pozitivna stvar. E sad, što se samo kreatina tiče i to nešto malo vode koja može da ode, to jeste istina, možda možeš malo manje vode da vezuješ, ali sva ta snaga i sva ta ponavljanja koja si uradio i svi ti jaki treninzi koje si imao u periodu dok koristiš kreatin nisu otišli. I još jedna stvar, kreatin ne traži da se pauzira. Dakle, iz bezbednostnih razloga i tako dalje, ne traži da se pauzira, uvek ti koristi ta dodatna energija, tako da jednostavno ne treba ni da prestaješ sa kreatinom, ili možeš da prestaneš na neko vreme, da odmoriš receptor i opet da sve bude okej. Okay. Ali svakako, ta suva mišićna masa koju napraviš, ti rezultati koji postigneš ostaju zauvek deo tebe, to je nešto što si zaslužio, kreatin ti je samo pomogao, ili kreatin. To je to, ljudi, stigli smo do kraja ovog videa, ukoliko postoje bilo kakva dodatna pitanja u vezi kreatina
ili kreatina, molim vas da o tome pišete u komentarima. Dole u opisu ovog videa nalazi se nekoliko naučnih studija koje pokrivaju sve ovo o čemu pričam. Naravno, možemo da razvijemo dalje u komentarima priču o ovome i da jednostavno objasnimo sve stvari, da otklonimo još nedoumica. Još jednom da vam kažem da ukoliko želite da probate kreatin u celoj Evropskoj uniji, u celom regionu, kreatin.com, kod Vuk1Vuk1 daje 10% popusta i to iz meseca u mesec, dakle dobra stvar. Eto, želim da ohrabrimo u ovom trenutku sve da probaju kreatin, da ga odnesu i svojim roditeljima, babi i dedi, zato što mnogo može da utiče na kognitivne sposobnosti, da spreči demencijicu, da spreči razgradnju mišića i mnoge druge stvari. Pozivam sve hejtere koji žele onako da osuju random paljbu da to ne rade, zato što stvarno stvari za koje sam stao, ja stvarno verujem u nju, stvarno se njom bavim dovoljno i stvarno nisam u situaciji da moram da se prodam za neke sitne trenutne pare koji će kasnije da me koštaju mnogo toga. Ovu stvar radim iz srca, pružam brdo besplatnih informacija koje mogu da ti unaprede život i planiram da nastavim time da se bavim. Realno, pozdravljam vas drugari, nadam se da vam je ovaj video bio koristan, šerujte ga sa svima za koje mislite da treba da im se desi nešto dobro. Ja vas sad pozdravljam, ćao!